Poštovani gledaci, dobrodošli u Mozaik i današnjom emisijom počinjemo ovo nedeljno druženje na programu televizije Kragujevac. Nadam se da ste dobro raspoloženi, s obzirom da je zaista leto i dalje ovde i danas veoma toplo, oko 30 stepeni Celzijusa. Nije onoliko toplo kao što je bilo možda pre desetak dana kada je bio onaj tropski talas, ali jutra su prijatna, noći takođe. I još možemo da uživamo u lepom vremenu, još malo, nadamo se, s obzirom da meteorolozi najavljaju ipak neko nešto hladnije vreme i na oblačenje sredinom ove nedelje. Kažem, nadam se da ste se dobro raspoloženi, da ste spremni za Mozaik, da čujete šta je to obeležilo protekli vikend i šta će se dešavati u gradu. Danas ćemo malo napraviti osvrt na jedan od događaja koji su obeležili minuli vikend, to je 19. sajam poljoprivrede. Da li je to najposećeniji sajam koji se održava u Kragujevcu i šta još možemo očekivati na Šumadija sajmu do kraja godine, čućete u današnjem Mozaiku. Pričat ćemo i o upisu novih članova u Akademski folklorni ansambl Svetozar Marković. Dakle, na koji način možete se upisati, na koji način, ko sve može da se upiše i koje su aktivnosti ovog ansambla u današnjem Mozaiku i pričat ćemo naravno o sportu. Dosta sportskih događaja bilo je minulog vikenda, i rukomet, i vaterpolo, i mali fudbal. Imaćemo goste iz Ekonomca koji je zabeležio prvu pobedu, prvi futsal ligu koja je startovala. Kažem, dosta sportskih događaja u gradu. Ne zaboravimo šta se sve dešavalo širom sveta na naše košarkaše, odbojkaše i tenisere. Naravno, Novak Đoković je ponovo osvojio New York, onako jedna, da kažemo, vredna pobjeda za njega, 24. Grand Slam u karijeri. Niko nema više od njega, a kažem, posebno značajno što je to uradio u Americi posle svih problema oko dobijanja vize i nastupa na US Openu. Toliko o ovoj najavi. Idemo sada na izveštaj Automoto Saveza Srbije. Čini se da se juče pokazalo koliko je značajno imati uvid šta se dešava na putima. Letnja sezona i dalje traje, a videli ste šta se dešavalo na autoputu ka Solunu, tako da budite oprezni u saobraćaju. I idemo sada na izveštaj Automoto Saveza da čujete gde su to kritične deonice, gde treba obratiti pažnju. Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozačima će i danas dobri vremenski uslovi sa temperaturama oko 30. podeljka donositi lakšu vožnju i dobru prohodnost puteva. Osim na autoputevima na kojima je saobraćaj u letnjim mesecima konstantno pojačan, danas očekujemo više vozila na prilazima većih gradova, što je karakteristično na početku još jedne septembarske radne nedelje. Zato danas krenite ranije i budite tolerantni, jer smo se za vreme raspusta i letnjih odmora malo odvikli od uobičajenih gradskih gužvi. Kada vozite pored škola, brzinu dodatno smanjite kako bi mogli da reagujete bezbedno na svaki neoprezan korak mališana. Sada informacije o radovima koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Na autoputu između petlji Batajnica i Beograd saobraćaj će zbog radova do 16. septembra biti usporen, jer su zatvorene vozna i zaustavna traka u smeru ka Beogradu. Vozači u ovom pravcu koriste brze trake u oba smera. U smeru ka Novom Sadu saobraćaj se odvija voznom i zaustavnom trakom. Zbog pojačanog saobraćaja na ovoj deonici autoputa, saobraćaj može biti povremeno usporen. Podsećamo da je petlja Ruma zatvorena za saobraćaj zbog radova na izgradnji autoputa Ruma-Šabac. Vozači koji dolaze iz pravca Batrovaca mogu se isključiti kod Sremske Mitrovice za put ka Rumi ili Šapcu, dok se iz smera Beograda koristi isključenje kod Pećinaca. Zbog radova na magistralnom putu koji se izvode na deonici između Zlatibora i Borove Glave, saobraćaj će se uz pomoć semafora do 29. decembra odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila. Sličan način vožnje očekuje vozači na delu puta između Kokijinog Broda i Pribojske Banje, gde se radovi izvode na mostovima Vraneša i Rutoši. Na izmeničnom propuštanju vozila očekuje vozače i na deonici puta između Vlaškog Polja i Mladenovca, a zbog radova na izgradnji regionalnog vodovoda Makiš-Mladenovac, saobraćaj je obustavljen između Malog Požarevca i Umčara.
dok se regionalni putevi između Brestovika i Umčara vozila naizmenično propuštaju. Prema podacima dobijenih od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja od 20 minuta. Na onim najfrekventnijim sa Mađarskom, Hrvatskom i Severnom Makedonijom, zadržavanja tokom dana mogu biti promenljiva i povremeno duža. Radnim danima formiraju se kolone teretnih motornih vozila na terminalima sa Bugarskom, Hrvatskom i Mađarskom, kada zadržavanja za vozače kamiona i šlepera postaju višesatna. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u najnovom izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namijenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put! Vraćamo se u studiju i vraćamo se gradskim temama. Ono što je obeležilo minuli vikend bio je 19. sajam poljoprivrede koji je održan na Šumadija sajmu u Kragujevcu. Kako je protekao, govorit ćemo u narednim minutima sa Anom Rakić iz Šumadija sajma. Dobar dan, najprej i dobrodošli. Verujem da ste i pomalo umorni s obzirom da se radi zaista jednom od najvećih sajmova u Kragujevcu. Dobar dan, hvala vam puno što ste nas pozvali. Jesmo umorni. Šumadija sajam je proteklog vikenda organizovao 19. Šumadijski sajam poljoprivrede, jednu veliku, kompleksnu manifestaciju. Mislim, 19 godina traje, dovoljno govori o tradiciji koju ima ovaj sajam i da se spremamo za tu neku narednu godinu kada će biti jubilarni 20. sajam. Šumadijski sajam poljoprivrede je jedna kompleksna, ogromna manifestacija koju organizujemo pod pokroviteljstvom grada Kragujevca i ja sad moram prosto da napomenem za ovaj 19. Šumadijski sajam poljoprivrede da su prijatelji sajma bili kompanija Dunav osiguranja i Donić. Ono što je karakteristično da organizacija ovakve manifestacije zahteva jako velik rad i mnogo ljudi koji su uključeni u samu manifestaciju da bi to izgledalo baš onako kako treba. Kažem, kompleksnije, obuhvata više nekih segmenata. Ljudima je uglavnom najviše interesantna ta poljoprivredna mehanizacija koja je prisutna na sajmu, ali, kažem, opet, sajam ne čini samo poljoprivredna mehanizacija, imamo taj klasičan izlagački deo koji se nalazi u zatvorenom prostoru u hali, zatim izložbe životinja, binu na samom sajmu gde se neprestano odvija bogat prateći program i biznis medija centar gde imamo stručna predavanja. Evo, naši gledalci mogu da vide detalje sa ovogodišnjeg sajma. Dakle, taj unutrašnji deo bio rezervisan uglavnom za te neke domaće radinosti, kažemo, proizvode iz narodne kuhinje. Ima tu i mašina, ali zaista jedan raznovrstan program. Tako. Šta je ono što je po vama najviše privuklo pažnje posjetiocima sajma? Posjetiocima sajma ubedljivo najviše pažnje privlači poljoprivredna mehanizacija. Mm-hmm. To je ono što voli. Šumadija sajma ovog godina gosti veliki broj mehanizatora i tako da su na prosto za ovaj vikend adresa Šumadije sajma je bila ne mesto gde ste mogli da nađete preko 20 nekih mehanizatora. Ono što je karakteristično, što je ljudima interesantno, jeste koji je možda najskuplji traktor koji se nalazi tu na sajmu i to je traktor od 120.000 eura. Mnogi dolaze da se samo slikaju, mnogi dolaze i da kupe. Razgovarali smo sa našim izlagačima koji su nam ukazali poverenje, evo već koliko godina, naravno ima tu i novih izlagača, vidimo da zadovoljni odlaze sa sajma, da je bilo posti, da su napravili dosta kontakta, a ne samo tih kontakta koji su oni napravili, već vidjeli ste u zatvorenom delu hale da se nalaze mnoge osiguravajuće kuće i banke, tako da je bilo jako puno upita ka tim bankama vezano za kreditiranje i kupovinu traktora. I mehanizacija opšte, ja sad kažem traktora, tu su i priključne mašine, generalno mehanizacija opšte. To je ono što je osnovno i što najviše privlači pažnje. Drugi taj neki segment sajma jesu izložbe životinja. Prosto, i najmlađima možda je interesantno. Jeste, najmlađima. Mislim, prosto se pretvori neke porodične dane. Čitave porodice su na sajmu poljoprivrede prisutne. Mi smo imali sreće ova 4 dana da nam bude i lepo vreme, što mnogo znači za manifestacije koje se organizuju pod vedrim nebom.
Organizacija tih izlog životinje je jako isto bila teška ove godine. Svi smo upoznati da prosto ova afrička kuga svinje uzela maha i ni malo nije bezazlena situacija, pa se tako do samog kraja razmišljali hoćemo li uopšte uspeti da organizujemo sve te izložbe. Mislim, slažete se, sajam poljoprivrede bez izložbi ne bi bio to što jeste. Tako da uz pomoć odeljenja za poljoprivredu, ajde kažem da smo imali i sreće da poslednjih 40 dana karantina nije zabeležena, ni jedan slučaj svinjske kuge negde ovde kod nas, uspeli smo da organizujemo sve te izložbe, sem izložbe svinja. Znači, bila je izložba životinja, fijakerijada, izložba ovaca, zatim konja, to preponsko jahanje konja koje isto jako interesantno ljudima da gledaju, i poslednji dan nedelja je karakteristična za izložbu goveda i to je nešto što ljudi vole, da zaista ima jako puno posetilaca. Da, taj prateći program uvek je bogat. Tu su i ti naučni skupovi, dakle, uvek poljoprivrednici mogu da saznaju nešto novo. Koliko su oni posvećeni i koliko posvećate vi pažnju tome? U Biznis Medija centru imamo stalne konstante prezentacije koje se smenjuju. Ove godine možda je bila najposećenija prezentacija Zadružnog saveza Šumadije i Pomoravlja koju su oni organizovali u saradnji sa mladim poljoprivrednicima, i to je podsticaj mladih da ostanu na selu. Znači, tema je bila podsticaj mladih da ostanu na selu, nešto je aktuelno, što je ljudima jako blisko. Imali su i podršku državnog sekretara koji je došao i prisustvovao ovoj prezentaciji, tako da mislim sve su prezentacije bile jako kvalitetne i dobre, ali eto, ova je jedna od onih koja je privukla možda najveći broj slušalaca. Dobro, ko je prolazio ovih dana pored Šumadije sajma u tom delu, mogu je primeti gužvu. Da li ste zadovoljni posetom i organizacijom samom, mislim na, naravno, izlagače, s obzirom da je to jedno najvećih sajma u unutrašnjosti? Jako smo zadovoljni posetom, posetom koja je bila na sajmu. Ja moram da iskoristim priliku prvo da se zahvalim svim našim izlagačima koji su u ovoj teškoj i neizvesnoj godini ipak pristali da dođu i da izlažu kod nas na Šumadije sajmu. Zatim, za ovaj prateći program svim kulturno-umetničkim društvima koji su došli i upotpunili taj program na bini sajma poljoprivrede. Oni su smenjivali neprestano, koji je bio na sajmu mogu i da vidi, ni malo to nije jednostavno, bili su visoke temperature, puno dece, obučeni opreme. Eto, stvarno im se zahvaljujem što su uzeli učešće i ove godine i upotpunili taj neki naš program. Poseta je bila jako dobra, na zavidnom nivou, izlagači su nam otišli negde zadovoljni, tako da ih očekujemo i naredne godine. U još većem broju se spremamo za taj jubilej 20. sajam poljoprivrede. Da, izlagači su bili domaći ove godine, tako? Da, imalo je domaćih, imali smo i nekih sa strane, imali smo gosti iz Makedonije, tako da bilo je sa svih strana izlagača. Tako da je bilo gosti iz inostranstva. Jeste. Da li je ovo najposećeniji sajam ili ne? Pa definitivno je ovo i najveći i najposećeniji sajam u kalendaru sajamskih manifestacija Šumadija sajma. Prosto je ovaj jedan sajam koji je onako, da kažem, i najobimniji, i dobar deo naših sajmova se odigrava samo u hali Šumadija sajma. Ovo je jedan od onih sajmova koji zauzima i taj spoljašnji prostor, i to ozbiljan spoljašnji prostor, skoro na 4000 kvadrata je prisutna mehanizacija, tako da mogu da kažem da je ovo sigurno jedan od najposećenijih sajmova. Mislim, možda prijeti i nekako porodičan sajam, da kažemo, vidite puno roditelje sa decom koji dolaze zbog tih životinja, mehanizacije, vole deci mehanizaciju, tako da je onako baš posećen. Ove godine moram da napomenem, vezano za tu posetu, imali smo još jednu manifestaciju koju smo priključili Šumadijskom sajmu u poljoprivredi, to je Čarolija ukusa. I po prvi put na Šumadije sajmu u okviru sajma poljoprivrede predstavili su se mali proizvođači hrane i pića koji su prosto predstavili tu gastronomsku ponudu Srbije na pravi način. Da, ta degustacija uvijek također privlači posetioce. Degustacija jako privlači posetioce. Zlatiborski ekoagrar ima štand unutar hale. Svi idemo po zapadnoj Srbiji, svi vole te proizvode njihove, tako da ja mislim da njihov štand možda bio i najposećeniji. A eto, apropo toga da ljudi vole degustaciju, vole da probaju to što ima na sajmu. Naravno, vole zdravo pre svega i ukusnu hranu. Šta možemo očekivati do kraja godine? Koji sajmovi još predstoje, s obzirom da ulazimo već u taj
da kažemo, hladniji deo godine. Jasno, mi smo već krenuli s organizacijom sajma, ajde možda da kažem da je taj sajam komunalne opreme koji će biti od 20. Do 22. septembra već spreman. Znači, ulazimo u sam finiš i realizaciju ovog sajma. Ono što je novo kod nas sajmu, na sajmi malo je drugačije, od 5. do 6. oktobra imamo sajam obrazovanja i stipendija. Neko će reći, pa imali ste sajam obrazovanja, ne, imali smo sajam obrazovanja i zapošljavanja u nekom drugom terminu martu mesecu, ovo je sad u oktobru mesecu, početak oktobra meseca, i bit će sajam obrazovanja i stipendija. Očekujemo nešto novo, nešto drugačije, vidimo da je odaziv fakulteta i srednjih škola baš velik, tako da mislim da je ovaj termin pravi termin za njih i da će verovatno ostati taj. U novembru mesecu imamo sajam turizma, već za zimsku sezonu pripreme. Da, gde ste pripreme za zimsku sezonu, zatim sajam automobila standardni i na kraju završavamo sa dečjim sajmom. Dobro, bit će za svakoga po nešto, za sve generacije, rekao. Naravno, manifestacije se smenjuju non stop na Šumadije sajmu, tako da uvijek ima nešto zanimljivo i uvijek ima nešto novo. Dakle, ono što sledi je taj komdel, sajam komunalne delatnosti, odnosno opreme. Rekli ste da je već, da kažem, uhodana manifestacija. Jeste, uhodana, samo što je ona nešto potpuno drugačijeg tipa. Da, nije za sajma poljoprivrede, ovo je poslovna poseta, je karakteristična za sajam komunalne opreme. Ono što je nama drago jeste da smo mi uspeli da napunimo tu halu, punimo i neki spoljašnji prostor, dobar je odaziv, bit će kvalitetnih izlagača i mislim da će ovo zaista biti jedan dobar sajam komunalne opreme na Šumadija sajmu. Naravno, eto, najavili smo naredni sajam, bit će tu i ekipe televizije Kragujevac, tako da će naši gledalci videti šta se dešava na ovom sajmu. Ana, hvala vam na gostovanju i naravno pratit ćemo i dalje aktivnosti Šumadija sajma. Hvala i vama puno što nas pozvali, što nas pratite na svim manifestacijama. Hvala još jednom. Idemo dalje. Šta sledi? Idemo sada u Narodni muzej Šumadije, jedan zanimljivo izvođenje. Naime, Dani Kneza Mihajla i oslikavanje murala sa likom Kneza Mihajla u Narodnom muzeju. Autor murala je Milan Milosavljević Derok, slikar iz Beograda, koji je pred publikom stvorio mural prema portretu, odnosno grafici pronađenoj u Bečkom arhivu. Da pogledamo ovaj zanimljiv događaj. Izrada murala sa likom Kneza odvijala se pred publikom. Slikar iz Beograda Milan Milosavljević Derok kaže da je oslikavanje lika Kneza Mihajla posebno proživljeno iskustvo. Lik vladara u samo par sati preselio se na platno, oslonjeno na knežev konak. Potom je usledila igra svetlosti i senke, finih detalja koji karakterišu portret malo poznat javnosti. Inicijativa je potekla iz Narodnog muzeja u Kragujevcu od gospodina Jurišića i onda smo zajedno u konsultaciji kako bi ovaj performans mogao da ima za temu neku dobru fotografiju. Malo smo istraživali i on je uspeo da nađe vrlo retku, ovo je u suštini grafika iz nekih bečkih arhiva, nisam siguran u stvari odakle, ali znam da je u inostranstvu uspeo da nađe jednu potpuno nepopularnu Mihajlovu fotografiju, to je ne multiplicirano toliko, ali gde se vidi njegov karakter i meni čini da je baš onako lepo opisuje Kneza, liči na njega i onda eto, tako je to logično nametnuto kao izbor za ovaj performans. Manifestaciju Dani Kneza Mihajla u Kragujevcu prati niz umetničkih programa širom grada. Oslikavanje murala povezuju se tri veka u Kneževom konaku. Sam ovaj vid umetnosti, znači street art, on je okrenut ka mladima. Angažovali smo umetnika poznatog street art Milana Milosavljevića Deroksa, koji će ovde na licu mesta pokazati njegov način rada i kojom brzinom on može da izvede jedan portret. Mi smo to osmislili kao oslikavanje murala. Zapravo, mural predstavlja sliku na zidu, ali zbog okolnosti da se mi nalazimo u zaštićenom području, da su tu spomenici kulture, on će zapravo raditi na platnu, a to platno će kasnije biti izloženo u okviru naše izložbene postavke. Pošto je oslikan, mural sa likom Kneza Mihajla uselio se u konak. Tu je da dočeka posetioce 16. septembra, kada se održava centralna manifestacija kojom grad Kragujevac slavi puna dva veka od rođenja Kneza Mihajla Obrenovića.
Mural će biti deo nove multimedijalne postavke. Javnost će videti i lične predmete kneza Mihajla koji bi trebalo da stignu iz Beograda. Otvaranju izložbe prethodi igrokaz ispred Amidžinog konaka, a završni događaj manifestacije je još jedan koncert na Đačkom trgu. Naš narod ima puno narodnih igara, a najviše voli kad se igra životom. Pa prelazi ulicu van pešačkog prelaza. Blesava neka narodna igra. Postoje mesta gde se igra kolo, kao što postoje mesta gde se prelazi ulica. Bez obzira koliko žuriš, ne igraj se glavom. Ne pretrčavaj život. Pređi na pešački. Za najlepši izlazak sunca, za komfor i udobnost, za najbolju pansionsku ponudu i ishranu. Hotel Daphne Plus Leptokarija. Od autorke bestsellera Dete u tebi mora da pronađe svoj zavičaj. Verujte u sebe i ostvarite svoje snove. Ojačaj samopouzdanje. Štefani Štal i vaša laguna. Da bismo sačuvali svoju istoriju kroz pisane tragove, neophodno je da vodimo brigu o kulturnom nasljeđu. Laboratorija Istorijskog arhiva Šumadije Kragujevac pruža usluge obrade i zaštite dokumenata i knjiga i pruža stručnu pomoć svim institucijama koje čuvaju kulturna dobra koje se odnose na arhivsku i bibliotečku građu. Konzervatorsko-restauratorske intervencije koje se sprovode u laboratoriji podrazumevaju tehničku zaštitu pisanog kulturnog nasljeđa. Da sačuvamo prošlost za našu budućnost. Upoznajte svet jednostavnog i fleksibilnog ugostiteljstva. Izaberite Otasing hotelski softver. Unapredite poslovanje i pružite gostima najbolju uslugu. Upravljajte svojim smeštajem potpuno automatizovano. Pojednostavite prijavu i odjavu gostiju uz brže izdavanje računa. Efikasnije organizujte osoblje i koristite precizne izveštaje za još bolje rezultate. Povežite sve poslove na jednom mestu uz Otasing, pametno rešenje za uspešno hotelsko poslovanje. MTS, tvoj svet. Onko je besplatna aplikacija za mobilne telefone Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije, pripremljena pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja. Saznajte informacije o raku, lečenju raka i podršci koje pripremaju stručnjaci instituta. Da li se rak može sprečiti? Kako se pripremiti za operaciju? Šta je hemioterapija? Kako se sprovodi zračna terapija? Da li koristiti alternativne preparate? Kakav način života se preporučuje? Kako pružiti podršku oboleloj osobi? Koje udruženja pacijenata postoje? Kako doći do instituta? Pronađite odgovore na pitanja i istražite rečne pojmove. Onko, preuzmite aplikaciju. Drugačija i posebna, jer je naša. Knjižara za neumorno koračenje kroz izdanja ustanove kulture Koraci. Mali raj za ljubitelje knjiga u modernom i udobnom ambijentu. Knjižara sa snažnim karakterom. Ponovo smo u studiju, pričat ćemo o aktivnostima SKC-a, Kragujevačkog SKC-a, ali i ansambla, folklornog ansambla Svetozar Marković, koji prima nove članove. Tim povodom naši gosti danas, Ivana Maraš, direktorka SKC Kragujevac i Marijana Radenković, da kažemo, rukovodilac ansambla Svetozar Marković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan. Dobar pa evo da krenemo upravo od ansambla, dakle upis novih članova. Marijana, šta to znači, ko može da se prijavi
Pa ovako, upis... To je jedan redovan, inače, upis koji... Redovan proces tako. Svake godine kad krene školska godina, mi gledamo da se uklopimo sa tim, tako da i ove godine na isti način. Od 18. septembra počeće prva proba za nove članove. Do tada svi imaju mogućnost svakog radnog dana u prostorijama SKC-a ili na internetu da se raspitaju, provere, prijave. U SKC-u to je od 9 do 2 na sajtu u toku čitavog dana. Dakle, prijem će biti za najmlađe članove od 6 do 12 godina. Dakle, samo za njih? Za njih i za starije. I za starije, eto. Podelila sam te dve grupe, da. Jer tako i funkcionišu. Za najmlađe članove probe će biti ponedeljkom i sredom od 7:30 do 8:30. Za starije utorkom i četvrtkom u istom terminu. I to su negde osnovni podaci zapravo o čemu će se raditi. Da, i šta očekuje nove članove? Dakle, da li će učiti samo te, da kažemo, narodne igre ili je tu i pevanje zastupljeno? Zapravo, pored prijema naših članova, postojaće i prijema u pevačku grupu Studenac kao i u Narodni orkestar. Tako da svi koji su zainteresovani mogu da se jave i na ta dva polja. Pored toga što, znači, pored igre, pesme i muzike. Uvek je zagarantovano dobro druženje, provodi, nastupi, žurke, tako da ima svega. I koliko će ti novi članovi imati aktivnosti tokom nedelje? Kako je to sve organizovano? Dva puta nedeljno za nove članove, dva puta nedeljno su probe po sat vremena. Po sat vremena, dakle, tako dovoljno je. Za početak, za dalje. Za početak i više nego dovoljno, da. Dok se uklope, posebno za te najmlađe članove koji tek počinju da savladavaju bukvalno osnovne stvari, desno, levo, 4 koraka, 8, da se broji, da se sluša muzika, da se uz ritam uklopi sve to, da budu nasmejani i da uživaju u tome što da, rade. Da, to je ono prvo što treba da svakako, nauče, da svakako. Osmeh na lice. Ivana, koliko SKC posvećuje pažnje dakle, folkloru, zaista imate jedan širi, da kažem, ovako, šire sadržaje u SKC-u, ali čini se da je možda festival Estam bio možda jedna prava promocija upravo ovoga što je Marijana rekla, dakle, te narodne igre folklora. Pa jeste, mislim, mi smo od uvek istu pažnju poklanjali svim delatnostima i folkloru i pozorištu i svim programima koje radimo. S tim što stvarno sa festivalom Estam, folklornim festivalom, je to nekako došlo do izražaja ovog leta i ima dosta više interesovanja, čini mi se, za ove pripremne grupe o kojima Marijana priča. Festival ne samo da je promovisao ansambl, već značio i nama kao organizatorima i samom ansamblu da budu nosioci jednog takvog festivala internacionalnog. Tako da, eto, baš se radujemo da ćemo i u narednim godinama imati priliku da ugostimo ansamble kao i ove godine s različitih strana sveta i da promovišemo folklor generalno, ali i da kroz to predstavimo naš ansambl, naše igre, ono što mi radimo. Evo, leto je pri kraju, da kažemo, dobro, još je toplo, da. Ovako, ali da li ste zadovoljni ovim letom, sadržajima koji ste pružili građanima? Bilo je takođe šaroliko. Jeste. Nažalost, ove godine nismo imali letnju scenu na koju je naša publika navikla, ali nadamo se da će to da se reši nekako do sledećeg leta i da ćemo se vratiti tom prostoru u kome imamo tokom leta redovno ove programe. Sadržaje. Ovog leta malo smo se više posvetili zbog toga ovim festivalima, folklornom mesnom festivalu i World Music festivalu, ali pored toga imali smo brojne programe u našem prostoru i na platou, onom ispred SKC-a. Tako da sad nas očekuje povratak u neki redovni ritam, neku dinamiku na koju smo svi navikli jesenju. Pa, eto, i prijem članova, novih članova. Možda bih samo pomenula da, pored, kao što je Marijana rekla, pored prijema u folklorni ansambl, takođe otvorene su mogućnosti za prijem onih koji žele da se priključe našoj pevačkoj grupi Studenac i Narodnom orkestru, pogotovo za Narodni orkestar je negde
možda interesantno ljudima koji su imali nekog muzičkog iskustva, ne bave se time više profesionalno, ali vole da sviraju, da je to super prilika da se pridruže ovom orkestru. Sjajno, zaista. Ali evo, Marijana, ansambl nastupa, imali ste dosta nastupa i ovog leta, ali i tokom godine imate nastupe. Šta očekuje buduće, da kažemo, standardne članove i nove članove? Pa s obzirom da smo tek krenuli u septembru, mi smo već imali nastup na Šumadija sajmu sad kada je bio u subotu. Tako da naš deči i prvi izvođački ansambl su nastupali tamo. Zaista je bilo lepo, jedno pozitivno druženje sa njima. To je već tradicionalno godinama da se tamo nastupa. Sad nakon toga pripremamo se za gostovanje u Nemačkoj, putujemo u Ingolstadt 5 dana gde ćemo prisustvovati smotri folklora u njihovoj organizaciji. Biće dosta folklornih ansambala koji su zapravo srpski ansambli, ali su u inostranstvu, tamo nastupaju, doći će svi, družit ćemo se. Nakon toga već nam se bliži novembarski koncert koji je već tradicionalno sad nekoliko godina unazad u istom periodu se organizuje. On će biti ovde u pozorištu Joakim Vujić. Zakazan je za 5. novembar, tako da je to već dosta aktivnosti na samom startu. Da, ono što privlači mlade, to su naravno druženja, igre i putovanje, naravno, što je veoma važno. Inače, ansambl postoji od 1977. godine, dakle, evo, bližite se jednom velikom jubileju od 50 godina. Pa tako je, bližimo se jubileju, sad s obzirom da je to, da kažem, bitna stvar, to će već unapred morati da se radi na tome, da se spremaju koreografije, da to izgleda baš jubilarno kako i dolikuje. Tako da, eto, godišnji koncerti su u aprilu, tako da spremamo se i za taj deo. Dobro, evo, pozvali smo sve koji bi hteli da budu deo vašeg ansambla, ali da posvetimo malo pažnju i SKC-u. Dakle, ulazimo u taj hladniji deo godine. Šta posetioci mogu da očekuju od SKC-a, jednog kulturnog mesta, da kažemo, u Kragujevcu? Šta je ono što spremate u narednom periodu? Pa kao i svaki jesen, i kao što rekuh, vraćamo se u neki redovni program. Dva filma ovoga meseca u okviru filmskog programa, jedna izložba, promocija knjige, koncert Sare Renner krajem meseca, takođe u okviru obrazovnog programa promocija knjige Žene srpskih vladara. Tako da baš se vraćamo na neku redovnu dinamiku. Da, promocija knjiga, filmske projekcije. Jeste. Izložbe, muzički program takođe, Jazz Monday počinje sada početkom oktobra, svakog drugog ponedeljka. To je u vašem prostoru, dakle, ono što dano. Da, sve u našem prostoru, da. Dobro, evo, pozvali smo sve koji žele, to je bio povod za ovaj razgovor, da se upišu, da postanu članovi folklornog ansambla Svetozar Marković i čekamo, naravno, nove aktivnosti SKC, popularnog SKC. Hvala vam na gostovanju, puno uspeha u daljem radu. A mi idemo sada na Đački trg, nastavljamo ovako u sličnom ritmu koncertima grupe Osvajači koji su nastupili u petak, ali dan kasnije Party Breakers i posle dužeg vremena u Kragujevcu. Ja se ne sećam zaista, možda se vi sećate kada su Party Breakers nastupili, ali... Na Arsenalu, da. Ali Party Breakers su zaista oduševili prisutne svojim svirkom, pa da pogledamo kako je bilo. Za 4 decenije postojanja grupa Party Breakers je više puta nastupila u Kragujevcu. Beograđani su još jednom pred kragujevačkom publikom odsvirali bogat repertoar sa svojih više od 10 studijskih albuma. Komunikacija sa publikom je izostala, ali su reči zamenili zvuci rock'n'rolla koji je uvek dobrodošao kod publike u Kragujevcu. Dom omladine kao organizator se potrudio da obeleži značajnu godišnicu sa 2 koncerta. Večeras, finalno veče, proslave 75-godišnjice Dom omladine. Jedan od najvećih srpskih bendova Party Breakers za naše Kragujevčane i eto da proslavimo onako kako dolikuje. Kakva je bila poseta Kragujevčana? Pa dobro je, super je priča, sinoć smo imali spektakularni nastup grupe Osvajači koji su ujedno slavili 30 godina svoga rada, tako da večeras imamo Breakers-e.
Na Đačkom trgu je bilo nešto manje posetilaca nego na koncertu grupe Osvajači, što je još jednom pokazalo da Kragujevčani i dalje najviše vole i poštuju svoje sugrađane, koji su ostvarili veliki uspjeh širom Srbije i regiona. Party Breakersi su nesumnjivo kvalitetna grupa koja dogovorenu satnicu ispoštuje gde god da gostuje, ali njihove utiske sa koncerta nismo uspeli da čujemo, jer ovog puta nisu želeli da govore za našu medijsku kuću. I vreme je za sport. Obično ponedeljkom govorimo o sportu, što je razumljivo s obzirom da su vikendom velike broj dešavanja u gradu, ali ovog vikenda zaista imali smo dešavanja kada je pitanje naša reprezentacija i košarkaši, i fudbaleri, i odbojkaši i Novak Đoković sinoć. Ali u gradu je bilo dešavanja. Rukometaši su uspešno počeli takmičenje u Superligi, savladali su ekipu Vranja 36-31. Nažalost, vaterpolisti Radničkog ostali su bez Lige šampiona, pošto su poraženi od italijanske Breše u posljednjem meču kvalifikacijom turnira Lige šampiona. U Kragujevcu 15-8 bilo je za Italijane i ono što je beležilo minuli vikend, to je pobjeda Ekonomca protiv niškog Wintersporta sa 5-2. To je prvi trijumf kragujevačkog tima u prvoj futsal ligi posle poraza u Loznici. Upravo ćemo o malom fudbalu pričati danas, odnosno futsalu. Naši gosti, Vidan Bojević, trener Ekonomca, i Nemanja Milanović, fudbaler. Evo, najpre dobrodošli. I čestitke naravno na pobedi. Hvala puno, bolje vas našli. Dobro, evo daću najpre reč treneru Vidanu Bojeviću. Mi ćemo kasnije videti golove sa meča sa niškim Wintersportom. To je inače povratnik, je tako, ako se ne varam, u prvu ligu, je tako? Tako, ekipa iz Niša, Wintersport, povratnik. Prošle godine su lagano ušli u ligu, bili su prvi ubedljivo i sasvim zasluženo se vratili u najviši rang. Dobro, imali ste malo probleme, mislim da su oni poveli, tako? Poveli su 1-0, mi smo imali pre toga dosta dobrih šansi, realizacija je bila problem, nismo otvorili utakmicu kako smo želeli, poveli su 1-0, vratili smo se pred kraj prvog poluvremena i otišli na pauzu 1-1. Evo, dok naši gledalci gledaju golove sa utakmice, dakle, prva pobjeda posle tog poraza u Loznici, koji možda je bio očekivan, ali tesan, ovako da kažem. Pa jeste, rezultatski je bilo u Loznici 2-1. Iskreno, mi smo napravili dobar rezultat, nije prijatno kad se izgubi, ali opet Loznica je šampion, promenila i ona dosta sastav. Mi smo otišli sa svega 8 igrača, imali smo mnogo problema. Moramo napomenuti da nam je prošle godine otišlo 7 igrača, koji su bili, da kažem, i nosioci ekipe i naravno još bez 5 igrača smo otišli u Loznicu, ali momci koji su odigrali, dali su sve od sebe, igrali su maksimalno, ozbiljno, korektno i na jednom visokom nivou zaista. Dobro, polovičan učinak prva dva kola, evo da čujemo i Nemanju. Nemanja, kako ti komentarišeš učinak svog tima? Evo, poraz u Loznici i pobjeda ubedljiva protiv Wintersporta. Pa nekako se, da kažem, i očekivalo, pošto u Loznici, kako je rekao trener, otišli smo oslabljeni, ali pokazali smo karakter i da možemo da igramo protiv šampiona, što je izuzetno bitno. Pobjeda protiv Wintersporta, išli smo na pobjedu i mi svaku utakmicu idemo na pobjedu i očekivalo se tako nešto i izlaskom na teren i prikazanom željom i igrom očekivala se naša pobjeda i drago mi je što smo uspeli u tome. A zanimljivo je to sa Ekonomcem i Loznicom. Loznica ovako dominira u domaćem fudbalu, ali se muči protiv Ekonomce. Da li vam Loznica, da li je to tačno da vam taj protivnik leži baš? Pa, kako da kažem, i leži i ne. Izgubili smo finale protiv njih, a pobedili smo ih u polufinala kupa prošle godine. Ali jednostavno poznajemo se na i mi njih i oni nas i uvek je borba na terenu i jednostavno ovaj put je njihov kvalitet prevagan. Da. Evo da čujemo nešto o tebi. Ti si karijeru počeo upravo u Ekonomci, tako išao si iz kategorije u kategoriju, tako? Da, počeo sam u B timu, tada me tadašnji trener golmana Zoran Rakićević i trener B tima Ivan Marinković su me pozvali da dođem na neke pripremne treninge, meni se svidelo i na kraju sam ostao i evo sad sam već 6. godina u Ekonomci. I sada si zamenik kapitena, tako? Tako je. Dobro, da li je tačno da svi fudbaleri krenu od velikog fudbala?
Da, da, da. Ja bio sam dugo u Radničkom u mlađim kategorijama, nekih 7 ili 8 godina, posle sam prešao u Šumadiju, pa u Apolon i posle sam se vratio, to je prešao na futsal i mislim da sam donao pravu odluku. Dobro, znači pronašao si pravi sport, da kažemo. Evo da se vratimo ekonomcu, dakle, dosta igrača je otišlo, možemo reći Marinković, Vasić i tako u Loznicu. Da. Da li ste uspeli da formirate dobar tim koji može da izdrži ovaj teret prve lige? Koliko smo bili mogućnosti, uspeli smo. Naravno, najveći problem su financije, nismo u nekom velikom mogućnosti, naravno, kao u sportu kod nas, nažalost. Mi smo prošle godine igrali dva finala. Da. Jako blizu smo bili trofeja, da donesemo da vratimo trofej u grad Kragujevac, naravno. Uforili smo dobru ekipu, bilo je stvarno milina gledati, voditi ekipu sa terena, stvarno je bilo vrhunski, napravili smo dva finala, nažalost, bliže smo bili u finalu kupa da osvojimo, ali nekim sticajem nesrećnih okolnosti, malo neke druge stvari koje, na koje nismo mogli da utičemo, to je rešilo, tako da nismo uspeli ove godine, znači veliki problem, kažem, financije, doveli smo pet igrača, međutim, otišlo je sedam igrača, kao što sam malo pre rekao, koji su nosioci, koji su reprezentativci bili, koji su i dalje, naravno, nismo mogli da branimo to, financije su presudile, otišle su i jače, kvalitetnije klubove, da kažem, u ovom trenutku kvalitetnije, otišle su četiri igrača, otišlo preko, znači što je za nas, za mene i za Marinkovića, pa negde neka satisfakcija gde su uspeli da napravimo to što smo napravili i prepoznali su naš kvalitet i ti momci nažalost otišli su iz ekonomca, možda će se jednog dana i vratiti, ali nama kao trenerima, znači da smo bili na pravom putu, da smo oni uspeli su da napreduju i sigurno otišli su da rade dalje karijeru. A da li ste zadovoljni pojačanjima, novim igračima? Pa moram da budem. Znači, za ova dva kola izgubili smo protiv šampiona. Bez pola tima, da kažem, ovu utakmicu smo dobili što smo morali da dobijemo. Biće mnogo problema. Mi ćemo svaku utakmicu igrati na nivou kao što smo igrali protiv Intersporta. Davati svako od nas svoj maksimum. Međutim, vidjet ćemo šta i kako će biti. Neće biti lako. Sve će biti neizvesne utakmice, ima dosta kvalitetnih ekipa, ima dosta ujednačenih ekipa. Mi smo slabiji dosta nego prošle godine, ali igrači koji su ostali u klubu i igrači koji su nam došli sigurno da će doneti neki boljitak i nadamo se da ćemo uspjeti u onom što težimo ove godine. Ko su favoriti? Znamo za Loznicu, ali kažu da se Novi Pazar dosta pojačao. Novi Pazar je doveo sedam igrača, oni su stvarno doveli su jako kvalitetni igrače, iskusne pre svega, igrači koji znaju kako se igra za trofeje, dovoljno pomenuti Kocića i Perića i sve će nam biti jasno, doveli su naša dva igrača, Ninoslava Aleksića, Mateju Čirku, vratili su se neki igrači iz inostranstva, tako da je Pazar ozbiljna ekipa ove godine. I ja mislim da će negde dobro rano još pričati o svemu tome, ko zna šta polusezona nosi, ali realno je da Loznica i Novi Pazar igraju finale. Dobro, Ekonomac će tu tražiti svoju šansu i prošle godine ste bili ovako outsideri možda, ali vidit ćemo. Nemanja, kako ti gledaš na ovogodišnju ligu, da li je možda kvalitetnije nego prošle godine ili ne? Pa definitivno jeste ulaskom Intersporta u prvu ligu i pojačanje Pazar koji je doveo. Fon je isto izuzetno kvalitetna ekipa, tako da nas očekuje izuzetno teško prvenstvo. Nama su uvek ambicije od početka sezone opstanak u ligi i vremenom se one podižu i nadam se pre svega opstanku, pa da vidimo kako krene sezona. Nadam se da ćemo ući u taj play-off. Ko su neki glavni, da kažem, konkurenti Ekonomcu? Vjerojatno želite tu sredinu tabele, pretpostavljam. Pa tu su Palež, Obrenovac, Wintersport će biti jedan od konkurenata sigurno, Novi Sad, bit će Vranje, uvek je neugodno i imaju izuzetno dobre igrače, tako da se nadamo da ćemo moći u međusobnom skoru da budemo bolji od njih kako bi izborili to mesto u play-offu. Videne, šta možemo očekivati od Ekonomca, kakve su očekivanja, koji su neki ciljevi kluba? Pa uvek sigurno najviše, međutim, mi smo realni i ove godine, znači, kao što je Nemanja pomenuo, dosta smo oslabljeni i negde prvi cilj je opstanak. Realno, teško je ovo reći, teško je govoriti, ali mi smo stvarno sad u takvoj situaciji, baš je nezgodno, imamo dosta igrača, malo smo promenili i roster i sve igrači, mnogi igrači nisu mogućnosti da treniraju.
Vratio nam se Nikola Ranić, on je naše veliko pojačanje. Mi smo morali, zna se šta je sistem ekonomca, kako smo, na koji smo način navikli da radimo, ali morali smo neke stvari da prihvatimo i ljudi koji rade. On će dolaziti, na primjer, samo na utakmice, ali i to će biti jako teško uklopiti. Zato kažem da je ove godine biće jako teško do polusezone, a na polusezone vidjet ćemo šta je kako, da li će biti mogućnost još nekog igrača da dovedemo pa da pojedimo i taj play-off ako vam se otvori. Da li je tačno ovo što kaže Nemanja da je kvalitetnija liga ove sezone? Pa ima 4-5 ekipa koje su sigurno za vrh. Loznica, Fon, Pazar, Vranje. Tu su negde za 5-6 mesto po meni u ovom trenutku Palež, Obrenovac i Novi Sad, a ekipe koje su tu negde i svako može da pobedi, to smo mi, Ivanjica, SAS i Wintersport. Tu i Banjica koja je ušla, kako je to? To je Fon Banjica. Oni Fon, su se spojili, da, spojili se, aha. Da, tako se zovu Fon Banjica. Dakle, Fon se, da kažemo, promenio je... Jeste, samo promenio, dodava. Dobro, evo, dakle, ekonomac je tražiti to mesto gore, bit će teško. Lepo je što se Niš, recimo, vratio. Ako se ne varam, Niš je pre nekoliko godina imao 3-4 kluba gore negde u tim višim rangovima, ali opet s druge strane je to jedno neugodno gostovanje, sigurno Niš, Vranje, to su neugodne gostovanje. Svakako i svako. I sad se vratio Zrenjanin, oni su dali dosta reprezentativaca Srbije, znači imaju ozbiljnu školu, ali kao i svugde, problem je su financije. Čim nema jedne sezone financije, da, yes. Evo, sve se promeni. Prošle godine mi, i pored toga što smo sve napravili za klub, za grad, to sve, mi smo ušli veliki problem, kao što smo ušli pre 2 godine. Ali mi smo navikli, to nije prvi put, nadam se da ćemo se i ove godine izboriti i da ćemo biti pravi i ove godine. Da, a šta je sa Fonom? Da li su oni ušli u takve neke probleme ili je to... Neke... Pa neke slične, znači nisu više uspeli da se financiraju iz nekog drugog izvora i priključili su se, ta Banjica imaju jako sponzora, jako čoveka iza sebe, tako da su spojili se i sad gura i dobro i sigurno imaju velike ambicije. Zadržali su ekipu od prošle godine, dovoljali su još par igrača i sigurno oni su neki favoriti Senke i ekipa koja svako može da pobedi sigurno. Da, to je i vaš naredni rival, ako se ne varam. Jeste, igramo u Beogradu. Dobro, imaju sad i ove pauze, koliko to remeti neko? Navikli smo da tamo krene prvenstvo, pa 2 nedelje pauze, tako? Pa taj sistem takmičenja je bio i prošle godine, zbog reprezentacije imamo 2 pauze po 15 dana. U ovom trenutku možda da kažem da nama i odgovara. Iz kog razloga? Zato što ove godine nemamo igrače koji igraju za reprezentaciju. Nadamo se da će na sledećem okupljanju Neca da se pojavi, jer svojim odbranama, zalaganjem i odnosom prema sportu, prema klubu, prema svemu, to apsolutno zaslužuje. To je Stučevski koji je ovako, da kažemo, jedan... Sa njim je neka druga priča, sigurno da ima mjesta u reprezentaciji, ali tu su neke druge stvari koje ne bi ovog trenutka komentarisao, ali sigurno da i on ima kvaliteta i potencijala. Imamo još nekih mladih igrača, vreme radi za njih, ako budu posvećeni, kao što su bili momci u prethodnom periodu, sigurno da možda neko od njih da iskoči, bar za neku mladu reprezentaciju i budućnosti za reprezentaciju da se pojavi, da igra sigurno. Dobro, s obzirom na ovu situaciju u kojoj ste, morat ćete da se okrenete toj mlađim kategorijama, tako? Pa da, mi smo vratili neki igrače koji su bili kod nas, pa nisu bili 2-3 godine. Došli su da nam pomognu, velika zahvalnost zbog toga, jer mi bi imali problemi i sa rosterom i sa svim. Tako da, kažem, opet da se dovežem, ovih 15 dana nama sigurno će prijati i odgovarati, zato što ćemo se posvetiti malo više treningu, bit tu momci, znači radit ćemo u miru, malo pojačano i sigurno sam da ćemo još bolje izgledati za 15 dana protiv Fona i ovde protiv Novog Sada, nadam se. Da, i onda pravac Banjica, da kažemo. Da. Dobro, hvala vam na gostovanju. Evo, čuli smo sa čim raspolaže ekonomac i kako je ušao novu sezonu. Puno uspeha i nadamo se uspesima u narednom periodu, do kraja sezone. Hvala puno. Hvala i vama. Nadam se da imamo vremena za vremensku prognozu, da vidimo kako nas vreme očekuje narednih dana, odnosno danas. Vreme danas sunčano i toplo, maksimalna temperatura od 29 do 32 stepena. U Kragujevcu danas sunčano i toplo, najviša temperatura 31 stepen. Dakle, i dalje toplo, uživite u lepom vremenu i naravno budite uz naš program svakog radnog dana od 11 časova uz Mozaik. Toliko u današnjem izdanju, hvala na pažnji i prijatno.